skupaj z Evropsko unijo vam poklanjamo za pomoč pri urejanju begunske problematike. Ja, da se zahvalim na odgovoru brzom na našu molbu i zahtev da nam pomogne tu situaciju da se izborimo u ovim vanrednim okolnostima sa problemima. Takve mere jesu pred nas stavile dodatan broj smeštenih lica u centrima. U roku od par nedelja se značajno povećao jer su svi koji su bili na cijeloj teritoriji Republike morali da budu smešteni u centre. Zatražili smo pomoć od zemalja Evropske unije i zahvaljujemo se što se Slovenija odazvala na poziv. Mislim da Srbija kar dobro drži sve pod kontrolom. In mislim, da je ta pomoč, ki je tudi nekako sponzorirala EU, zraven, ker to je v sklopu te mednarodne pomoči, plačajo prevoz vsega tega, ne, kar se nam dogaja zdaj 5 dni, ker že traja dolgo cajta.